一个是化妆的多一点，嗯，但是就是一个地方，那时候我就是。Эй! Qual instrumento são os pretos que jogaram? Uma instrumenta e um livro. Ok. Explone negro e sonama. Не мой они. Мой друг има один фото за панишему драйвере. Он тоже. Ništa, da vidimo se sutra. Mislim, je sutra na kanalu. Jesam, jesam. Jesam kasnije, ajde. Rekao sam drugarima. Alo, brat. Jesi rekao njima da se subaju? E jebi ga. Sad sam već prekinu. Pošaljim poruku. Samo da ti pošalje, tačnijem... Tačnijem da ti lajkujem stream. Ma dobro. I to je to. I ti se ću zuzio. Šta? Jesi napisao? Zuzio. Evo. Sad sam sve uradio. E, tako. Ako hoćeš igrat ćemo vani i vani, ako me pobeđeš možda biti moderator. Mada smo već igrali i nisi me dobio. Nisam je nešto dobro vani. Ajmo s tim. Mhm. I ovdje bukvalno nikad ne idem. Ozbiljno? Nikad. U ovoj sezoni nijedno ništa. Ide jedin duo, brat. Nisam nikada ušao. 3-4 duo ide ovdje. 3-4 duo ide ovdje. Ma lagano, lagano, čitit ću ih. Ajmo ovog na Peters. Idu ovdje na chest. Ja ću da budem pamet pa ću ovamo. O taktika. Yes. Alo, koji kurac? Alo, bre, uključi sam outro! Još jedan vidim! 26 dobio! Šta mi je sa kontrolama? Lik dobio 2 puta 31, brzo, brzo, evo ga ovdje, to je to! Ma mrz! Krst, krst! To je to, diži me! Reću ti ja kad neko bude išao, pokazat će mi onako korake. Mogu ja njegov vud samo? Drži. Hvala. Uff. Pazi, tamo je neki lik. Znam, znam svoj marker da ga vidim bolje. Ajš. Ajde vam doći. Koji ti hipetik skoristiš? Od 11. sezona od onog lika što je 100.000. A, ne. Slučajno sam teo sam da pikiks. Izvini ako sam naš ovdje. Ne, samo čuvaj. Što je likova? To je problem što ću ja tu. E, moram se nešto da spavam, tako da... Ne prestaje mi ništa drugo. Ono ga, tamo je nešto bilo, pedar. Fajtio se. Hajde, iskoristimo priliku. Ajde. Da pobegnemo odavde. Ovdje su likovi, ti si me onda zatvorio.
скоро, бежи скоро. Как смешали? Ну и скоро с горы, сам смешаю, по-моему. Бежи, Юра. Бежи, друг, печку, матрин. Да че вам кут мене брзо? Ева, давай, как знам. То съм я ту. То е добро. Не мога да варя, не имам прави хил. Ало, ало, пади! Иза, иза! Три седа! Раша, раша, раша! Не, па, па, си си града, ебен си! Ай, Гацо, ако хочеш да играш са нама три варен. Я се сада добро чуя. А, Цо. Я начинам. Я не зуи микрофон морда? Не. Ни мало? Ни мало. Але, Цо, инвайте яч. Е, инвайте съм то. Invite, сука. Айде. Зачем давать? Хочем играть три варианта. Давайте. Снимаю с вами боксинг, слушайте, почему кажется. Какой новый скин? Он. И мой адский скин, почему сотрудники скин. Александре, брж. А, Shadow, Shadow Bunny дадла Fortnite Dance. Да. Айди, инвайте. Опа, Raven в шоп, сезон 3. Да, ка. Я скопиваю на V-боксе, знаешь? Колико имаш? 1000? 500. А. Я скопиваю до 800. Да купим... Девестейтор! Девестейтор у шопу сезон 1 скин. Что? Девестейтор у шопу сезон 1 скин. А мне гифт шовой шоп. Кое? И знаешь, оно на столице, оно гликнет, оно седи как. А я, я не могу туда гифт. 200 корта, плиз. Сколько мне за слайд? А молим ты, гифточки, я тебе вратичу ти. Я сад još мало подолазим до 99-го левела. И он дачу ти гифтить исто нешто от 200. Може. Е, питай Аци. Аци, колико сам ти пута već гифто овај, денси то? А сад ću, ово је први. Gifto sam ti 3, sam ti gifto i 1 sam to svojio kad sam igra sa likom vrnu gonu. Čekaj. Da, ja mi čekam. Tri sam ti gifto, jel' tako? Ne mogu, brate, ne mogu, šta ne mogu. A, onaj, gdje sam? E, treći. Ovo je flas. Gifto je onaj lika što sedi na stolici, ajme ja ću ti to gifto. Ne mogu, ja ću vam zabrati bez. A da, tišu, zato meni u sljedećoj sezoni giftati od 800. Nemoj idem sad, dobit ću copyright, da ti stavi isti skin koji nije. Da ti sljedećoj sezoni giftam. Zato što onda neće imati za onaj tam. Pa da. U sljedećoj sezoni kada bude 100. Level. Ne, u sljedećoj ti je... Chapter 2, season 7. Da. A ti još meni u 8. Da. Kad budeš 100. Da. Gifteš mi od 800, može? Može. Ja kupim da 800 V-Bucks-e da mogu da kupim neki glider, nešto. Što, ne kupiš skin? Pokupit? Devastator u shopu, alo, season 1 skin. Koliko košta? 800. Ima da skupnem za njega.
Pa on sutra ističe shop ili večeras. Sutra? To će sutra ja sam ujutru. Da. Au, znači danas ceo dan traje hard level. Takođe. Moram doći do 99. Aj sa mnom da traje hard, hoćeš? Pa radite čan. Ma radit ćeš ti sa nama, bro. Ja ne mogu da sam uradio, ja sam već stotila. Pa ti ješ mi pomoći. Pa i meni. A uš, ja. Kada vidim te poene. Ajde idemo ovdje. Ajmo ovdje. Ma kakvi bre, idemo u kolu. Oj, su ti mali normalan. Reci, da su ne. E, u stvari može, ja na ovo mjesto nikad nisam ledao. Ide samo jedan lik. To je slendo sam oko date kad sam njih. Jel' tako, Aco? Da. Al' kod sebe nisam otključen što mjesto. Brate, sine, ovdje ja vidim već strikeharder. I znaš li šta ja mjesto na mapi nisam otključen? Ja sad ti mogu dobiti baš dosta XP-a. Kuje? Ko se već noko? Vidiš da ćeš ti noko? Ali isto ima šagr. Ima tu šagr. Da, jedan ga usta. Ko vas noko? Da, ima niko. Jer sam? Da, nema niko. Jebi ga usta, mrkaj. Čuti, meni još nije trsko. Mene ladno vidite. Lukaj, jebi ga usta, nije treba biti. Eto, to. Sad beži, pička, jebi ga usta. Ne beži? Opa! Ajmo sad. Mi kaj mu reći? Uživ! Ti sad pojena? Hvala. Uzi. Moment. Dobro, ja ću uzeti njegov plaviš odbo. Gdje imao to? Gdje imao to? Ma nije imao plavi. O! Vidi ga! Ne, nisam imao AR. Gdje ga nisam vidio? Ma bio izbog tamo na nas. Dobro, dobro, smo barem 7 pojma. I to je nešto. Ja gubim 30. Koliko mi kupite? Da idemo sljedeći, brat. Ja ispuno, ja imao sad manje od 2K5, sad moram da se vraćam. Ja imam, brat, ja gubim 3. Ja trebam dužim, onda viš gubim. Ja isto gubim 30, to je to. Ja sam Division 4. Ja sam Division 6. I imam, tačno... Ali imaš ti Neymara? Mrkaj. Ja nemam. Imam, pa vidiš da sam ga stavio. Ne ti, Mrkaj. Ja nemam. Ja imam samo cijelu 11. sezonu, ovaj skin i bullseye, znači skin ikada. Ajde, stavimo svi ovaj skin koji ja nosim. Koji ti? Aha, neću ni ja, da ću ovaj. Ovaj skin bar dugo nisam koristio, pa ću on. Ajde, ja ću uzeti bilo koji drugi. Neću uzeti ovaj, brate, uzeti ovo. Ajde. Ma ajde, klikni ready, mali. Evo. Nilola. Što? Što se zoveš Nilola? Ovo je dobar trio. Ja? Ali ja tada, Nikola. Zato što, brate, trebao sam Nikola. Ali ti se zajebo. Ne. Ali se neki ti zove Nikola. Nije nego ti se zajebo, šta je ovo? Ne, s ovom se zove Nikola i... A, pa Nikola, pa imam ja jedan lik, zove se Nikola. Pa da? Ovo neki mi englezan live u pitku materiju, što je ovo? Oj. Kaže lik da gadam. Dobro, Ada, ću te opušteno. Sad čekaj, čemu uđemo u game? Pa ako hoćeš možeš igrati sa nama, da nas izvlačiš malo sa povjenima. Ko? A, nije, jedan lik. Otko znaš da li je trehard? Pa čim je u champion diviziji? Otko znaš, možda laži? Pa provjerit ću.
Bro. Provjerit ćemo, ako bude malo više trehard... Aga, Borna 33, on... adil sam ga. Idemo holdi sada. Samo poznato mi ime, ali... Ja idem ovdje na ovu punku kao. Ne znam šta, idem. Kaže lik da je dosta dobar. Dosta dobar. Dobro. Ako pobediš acu u Manvivanu, možeš igrati da god želiš sa nama. Pa prvo tebe, nemam što mene. Pa prvo ti da se sramotiš, pa ću kasnije ja. Što je prvo ja? Pa ti si mlađi, na mlađima sve to ostaje. Što me kikis? Niste Kiko, nego Lilo. Koga sam ja Kiko? Pa Lilo si, brate. Mene. Nisam ti Kiko. A što su game channel? Pa ovo je Lilo. Aaaa. Ok. Ej. A ide u party channel. Alo, Borna. Ti imaš ovaj slušalicu, tj. Mikrofon. Opa. Imam, imam. Ne kažem ti. Evo, biti ja sam ti prije jedan mjesec. Šta je? Iđe na kontroler. A ja, mače ću te dobiti šupilo plući. Pogledaj tracker u PR slobodno. Ma pusti me da igram, broj. Ajde, matori! Tišina! Na čem ti igraš? Ti malo sam keyboard. E, a co? Uvidi ovo šta ću ti dati. Dropaj bilo šta. Dropaj bilo šta. Evo, imaš Epic Scar. E, to ti za Epic Scar. Ajde vi, dolazite u party channel. Ja sam mi smo party channel, ali si ti Lilo. E, ajde ti dođi u game channel kod nas, pošto su ovi likovi glupavi ko kurac. Ne. Ti si mi hvala Lilo. Ajde ćemo ovdje cel game. Ali. Vi. Ne, jedan, dva, tri, četiri. Ima tak, fuck. Aj, meni su ovi već skinni. Šta je, Joli? A, kako? Trsti ga odmah. Pa ne mogu da ga trstim, zato što mi tu Lilo. Neću. Jedi go! Livaj. Pa ne, neću da idem na zapolju, ne ide mi. Ne, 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 mi se napolje. Ne, ne, mi se napolje, ne, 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 ne. To je. Borna. Alo, reći. Nikola, daj mi party lidera. Nilola! A? Daj mi party lidera. Evo šta ću čekati. Daj mi party lidera, brž. Ne pričam se! Daj mi party lidera! Evo ti. Sad maš u pičku mati. Bajok ti nici. Ajde druže, Lilo, idi igramo. Evo. Koliko imaš pojena u areni? Imam 9K800. A co? A tu ti prijavim mjesec više na kontroler. Tacu, jel nam ovo odgovara? Odgovaraš, malo si loši od nas, ali nema veze. Jel tako, Aco? A tebi je, brate, vidio pojena na levi. Na levi. Mislim, na trackeru možete pogledati, imam 213 PR. Slušaj, imaš Instagram? Ne imam. Imaš WhatsApp, Viber, Snapchat. Ja, ne imam. Evo ti moj broj u chatu. Ja
Slikaj mi tvoje pojene. Kako se zove, ja sam ti iz Hrvatske. Pa dobro. Čekaj, kako da te ne nazove? Joj, ne moraš, ajde. Nekako ćemo ti poverovati, mada... Sad ćemo ti... Čekaj, samo hledim te... Dobro, samo sklonite mikrofon od usta. Okej. Slušajte sad kako će mi žuji mikrofon. Uživati mu žuje. Ne žuju. Nije žujao. Ne? Ajde, ja ću ide na live, vidi da li žuji. Ja sam na live. Na live žuji. Pa znam ja da žuji na live. A jer sada žuji. A? Čak nisi ti zapisao broj. A idi u moj chat na live-u i napisat ću tu u chat-u, ajde. Ako imaš manje od 5k, ne možeš da igraš. Ako imaš više od 5k, možeš da igraš. Koliko kupiš poena ovaj? 60. 60? Da. Koliko dobijaš poena kad ubiješ lika? Pa ne, normalno je. U solo dobijem 20, ja mislim. Aco, jel to je istina što on priča? Šta? Kad ubije lika u solo, da dobije 20. Da. Okej. Okay. Iskače, sad ćemo vidjeti kako će se pokazati. Ako odmah umre, dobro je. Nije dobro onda. Zašto? Chicken wing, chicken wing. Ja sam kontroler. Lama, laž, ja isto, ja sam ti sviđa prije mjesec dana. Lažem, nisam kontroler, pa ti. Ma ja sam antikontroler. Ma tako je, bro. Tako mu reci za Kevina Patolfa. Kažem za tebe, da si ti. Pa da. Aco, što ti odmah kod mene? Ne, ovo je Born. Borna držiš odmah. Je, je na koji činaš odmah. Aaaa! Borna! Ne, ne znam. Što ću ti kikati? Ne znam. Lažeš, imaš big. Puši ga. Puši ga, neka ti mama popuši. Ne tebi, ne Bogu. Aha. Pa izgasi ga kolima! Arču, koliko ti to imaš HP-a? Jako sam vola, sam ubio lik. To je to. Daj ćeš pump meni dati, idi mi po karticu, brzo. Brzo, molim te. Više ti ne imaš. Eno je tamo, nema tamo više nijednog lika, Borna ga je ubio. 100%. 200%. 1000. Ajde, požurijemo i reloada ti, molim te. Ajde, ide. E to. Sad ali to moju. Idi njegovu uzmi, meni ćeš dati tvoj pump ili taktika. Ne dam tako. Onda meni pump, može. Auto uzmi. Sedaj u auto i šipaj tamo, rebuku. To je to, mačko. Tu stani. Mogu ja su pump. Ti bre i... Oš mi dropati? Reću ti ja, pošto imamo neka fora. Pa imam i ja. Moje pump. Nemoj da si mi pumpu. A kako bez dana? Ma evo ja. Evo ja ću da poginem. Može. Nemoj. 47, 84. Dobi 20. Ne, to je onaj što me prvi put bio ubio. To je onaj što je i Borno ubio.
Možda svi! Bona, jesam oko jednog! Da, ti je ostao nešto, je vrlo, vrlo loš. Ali ga ovaj podiži. Zato skači na glavu! Kako, kako? Ako si ti u Champion diviziji. Pa nek ti pošalj. Ako si ti u Champion. Ja onda trebam biti u Champion Pro diviziji. Da bi tu uopšte postoji. Ajde ti sviđi na kontroler da te vidim. Da, što onda lažeš da si u Champion diviziji? Pa jesam. Sad ćemo vidjeti, ajde vani bar. Ajde skrinam ti čekaj. Da ti zapišiš broj. Eto ti, u četu broj. Vidim. Ide kak. Ja gasim live. Sve. Zuzu braću.